jel treba da budemo fini ili da... Ne, treba prvo da živjeli. Prvo živjeli, ovo je lako prvo, baš lepše kad smo malo raspoloženi, onda se lakše jede. Razlika sad recimo, koje su razlike u navikama između stranaca i naših ljudi? Stranci su potpuno drugačiji. Naši ljudi su, da kažem tako, onako opušteni, vrlo su onako ležerni i baš ih onako briga za sve, a stranci su nekako kao isprogramirani.